da, vidjela sam. Bio mi sliko, tu je ono sam. Da, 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 a odasle kreće akcije, programa. Ako samo se pozdraviš isto ko svi, sad ne moraš skupiti. Ja kako ovo je uzrežno i sve dožive? Svaka vam čast. Vidim da je svi. Aha, da, pitam se ovo kako je malo. Ja sam Predrag Jovčev, direktor sportskog planinarskog kluba Železničar Vranje. Recite mi tradicionalni planinarski maraton u okviru Dana Vranja, koja ruta je danas planirana i koliko učesnika je otprilike ovde? Danas je planirana ruta od tačke Grot do jednog planinarskog objekta koji se zove Tri buke, a zatim je planirana i poseta izvoru Mirkov Kladenac, gde će biti prilično odmor i mala zakuska. Koliko je otprilike vaših kolega ovde, da li je poziv bio otvoren za sve? Poziv je bio otvoren za sve i ovde je sigurno preko 20-25 kolega planinara, svih uzrasta od naših seniora do mlađih generacija, da. Recite mi koji je maraton sledeći, koje je planinaranje planirano za sledeći put, da li imate neke planove? Imamo planove za svaku nedelju, znači svaka nedelja je isplanirana još početkom godine, tako da se mi pridržavamo uglavnom planova koji su zacrtani, međutim dođe do nekih promjena, nekih vanrednih akcija i tako, možda čišćenja staze i to. Na koji način svi zainteresovani građani i građanke mogu da se priključe vama i da krenu sa vama na planinarenje? Mi imamo svoje prostorije kluba, znači u centru grada, tako da svako može da se prijavi, može i putem Facebooka, može da se pridruži Viber grupi, znači sada u današnje vreme to uopšte nije problem, samo je potrebna znači volja, želja, entuzijazam i tako to, zadruženje mi... Da li te volje ima kod omladine, da li imate mlađih članova, da li ima zainteresovanja? Imamo i mlađih članova, međutim moglo bi to da bude još mnogo, mnogo bolje kao što u nekim drugim klubovima koje smo primetili u Bugarskoj, Makedoniji, Bosni, Crnoj Gori, tako da ima tu mesta za mlade. Kada je planiran povratak u grad posle današnjeg planinarenja? Pa staza je duga oko 10 km, potrebno nam je oko 3-3,5 sata da bi se savladala staza u jednom smeru, znači negde oko 8 sati sa pauzom, 8 do 9 sati je potrebno da se savlada staza i da se vrati u početnu tačku. Ja vam želim lep dan i uspešno planinaranje. Hvala vam, prijatno vam. Sa vlada koji je dobro, znači čuvali.